Posle dugog i unakrsnog špartanja Srbijom, spustili smo se konačno na Savsku promenadu da uživamo u ovom neverovatnom pogledu, ali i muzici, pesmi, igri, iću i piću na sajmu tradicionalne hrane i vina i nazdravimo konačno povratku normalnom životu. Na dinama Bačkih vinograda raste jedna retka i stvarno specifična sorta. Grožđe. Pardon. Tako je. Kadarka. To je autohtona sorta kadarka, potiče sa Skadarskog jezera i nije uspela sve dok nije došla do samog severa i peskovitog tla. Čula sam jednu priču da je svojevremeno Franz Liszt nju nosio papi i da je ona tamo procenjena kao fantastična sorta, odnosno da su vina od kadarke koji se pristekla iz te sorte stvarno specifična i zanimljiva i jako pitka. Koje su uopšte karakteristike ovih vaših vina sa ovog peskovitog? Vina sa peska, ali tako? Tako, imamo znači rozje, crveno i bijelo vino i specifično je to da sva vina potiču od iste sorte grožđa, odnosno od kadarke. Uh-huh. Također, naše vino je jedino srpsko vino koje se nalazi u najvećem muzeju vina u Francuskoj, u Bordeauxu. Ona je bila rasprostranjena pa je zaboravljena, a sada je ponovo obnovljena i u vinari Tonković, je li tako? Tako je. To je porodična vinarija. Gde se proizvode sva ta vina? Na Palić. Ona se ne piju samo u Srbiji, nego širom sveta. Naravno, veoma su zastupljena na crnogorskom i hrvatskom primorju. Može da se nazdravi sa plastikom i sa staklom? Može, kako da ne. Sa rakijom i vinom? Naravno, da li nije problem. Da je bolja rakija sa peska ili vino sa peska? A to je velika trka, pretpostavljam, pošto jedni vole rakiju, jedni vole vino. Tako da svi jedni vole ono i uvek se svađaju šta je bolje s peska ili je bolje sa crne zemlje. Mi, obično koji smo sa peska, volimo jedno i drugo. Normalno, nećemo se svađamo, nego ćemo da idemo je. Redom. Prvo rakija degustacija, pa vino. Mada sam ja krenula sa rozeom. Recite mi, kakve ste rakije doneli, izložili, kojih proizvodi i Trenutno danas na ovom štandu i ovdje u Beogradu smo doneli domaće proizvodnje rakije od Kruške, Viljamovke, Dunje i imamo neke likere domaće koje smo pravili od jagode. To su rakije iz Ljutova, jeli? Ljutovo je selo nadomak Subotice, 14 km. Jeste vi iz Ljutova? Ja sam rodom iz Subotice, ali sam se pre par godina preselio na selo zbog prirode. Zbog proizvodnje rakije bavimo se malo i seoskim turizmom. Pa lepo. Jeste, mladi smo, uživamo na selu, pobjegli smo iz grada i težimo ka tome da napravimo što prirodnije, što lepše i što bolje. I zovete nas u goste na festival rakije? Zovemo nas u goste svake godine, već 13 godina. Ove godine će biti 13. festival Mlade rakije. Svake godine druge subote u novembru, ove godine će to biti 13. novembar, se organizuje festival Mlade rakije, rakija se takmiči koja se proizvede ove godine od ovogodišnjeg voća. Manifestacija u manifestaciji Dani Vojvodine u okviru festivala sajma tradicionalne hrane i pića ovdje na Savskoj promenadi. Tako je. Koji put? Dakle, drugi put se održavaju Dani Vojvodine u okviru trećeg Good Food and Wine festivala. Inače, ovo su nam deveti Dani Vojvodine koje priređujemo za Beograđane koji rado uvek dolaze u Vojvodinu i za goste Beograda i posetioce Beograda. I jubilarni, znači, se spremaju. Jubilarni ali se spremaju. Ali ovog leta, koji će biti izgleda dugo i toplo, sudeći po današnjem danu, bit će nam neophodna publikacija Kratki odmori u Vojvodini, u kojoj ima mnogo zgodnih rima. Kaže, Banoštar je car, Maradike šik, do Iriga bez briga, džipom sa ekipom, ne dremaj, za Srem se spremaj. Tako Nataša, je. Pa ovo je fenomenalno, ko čije su ovo doskočice, Mitrovica, rimska, dobra tema, filmska. Gde ćemo pre? Ovo je brošura koju smo radili
Pre nekoliko godina kada su bili atraktivni kratki odmori u Vojvodini, dakle ekipa turističke organizacije je vredno naravno pripremila ovu brošuru jer smo obišli sve destinacije i upakovali praktično najbliže destinacije koje su jedne sa drugima i svakako ono što imamo da preporučimo i u toku ovog leta je da posete i Frušku goru i Novi Sad koji je danas ovde sa nama. I tu su Subotica s Palićem, Sombor, brojne druge znamenitosti i kulturne atrakcije i naravno prirodne atrakcije, lepote. Prirodne lepote, specijalni rezervati prirode su osim najstarijeg nacionalnog parka u Srbiji. Dakle, imamo mnogo toga da ponudimo. Ovde smo priredili, za posetioce ovog festivala smo priredili i kratke odmore i mapu, a slogan nam je bio za ovaj treći. Imamo tri poruke, dakle, potroši platu u Banatu, od Srema boljeg nema i Bačka i tačka. Tako da se ja nadam da će ovo leto, za koje vidim da je krenulo da bude toplo, da će biti zaista uspešno za sve nas koji se bavimo turizmom. Gde se kupamo ovog leta u Vojvodini? Pa recimo za početak, kupali smo se prošlog leta najviše u Pačiru. Jel da, to je ono Crvenom jezeru, pored koje mislim da nijedan građanin Srbije koji je obilazio svoju zemlju nije napravio ili selfie ili da nije otišao da vidi kakvo je to Crveno jezero i kakva je to prirodna retkost, a svakako ćemo se kupati i na bazenima, u Fruškim termama, kupaćemo se u našim banjama, koje su takođe izuzetno značajne i koje imaju brojne sadrže. Možemo da se kupamo i u Šumskom vazduhu, Pećinaca i Kupinova. U Šumskom vazduhu i u Pećincima i u Kupinovu. Kod Ljubice Bošković, bili smo. Tako je. Već smo bili. A ko vam je ova faca iz Golubinaca? Da pročitamo, na doma Kinđije. Na pola puta između Svinjskog i Vinskog nalazi se Dragulj Ruzmaninskog srema, selo Golubinci. Pa vero, ajde, naći ćemo tu facu, moramo potrebu. To je naziv, ali morate doći u Golubince da biste videli ko je faca iz Golubinaca. Tako da ćemo, evo, i mi tražimo ovog leta da vidimo ko je faca iz Golubinaca. Puna su nam staje i čardaci, bericetno rodili voćnjaci. Ima vina, pršute rakije, nema onaj ko radio nije. Dižem čašu i nazaljam sada svima u vinskim i turističkim putevima. Puno zdravlja, sreće i uspeha, puno vina, radosti i smeha, da se čuva i neguje vino, naš rskavac, naša loza stara, da se slavi svetac, naš voljeni, sveti Trifun, zaštitnik vinara. Ima li razlike u ukusu između čvaraka od mangulice i čvaraka od zrele svinje, odnosno domaće svinje, kako bih rekla ove? Yorkshire Landras ili već? Yorkshire Landras, Berkshire. To nisu domaće, ali jesu, sad su domaće. Da vam kažem, sve što svinča koje je u ekstenzivnom tovu, odnosno koje je u prirodi, dobija isti ukus masnoće, tu slast. Znači, to su svinje koje su bile u prirodi, one dobijaju tu slast. A ako je svinče, znači na koncentratu, ako je 120 kila, ako je industrijska masnoća, to je već drugačije i malo znači, nije tako, nema tu draž, nema tu slast. Da li lepca potrošača mogu da iznijansiraju da tu razliku, da osete i da naprave? Ili samo dobri poznavaoci mogu da tu razliku? Dobri poznavaoci mogu da osete tu razliku, nažalost, sve više industrijskih čvaraka i pravljene od čvrstog masnog tkiva. Ono što jeste da se ovde pravilo, kao što kaže, od godišnjaka i starijih svinja, 200 kg dobijamo zrelu masnoću i isto se pravi od čvrstog masnog tkiva, ali mnogo zrelije, manje gubi na masi i ostaje čvrst čvarak. Kada biste uvidjeli pravu razliku, morate dođete u manifestaciju Čvarak Fest 12. po redu koja će se održati prvog vikenda u novembru, ako da Bog da ne bude četvrtog talasa korone. Čula za Čvarak Fest, doduše prvi u Sivcu, a moram priznati da mi je promakao taj u Kaću, koji je po redu, on ima mnogo dužu tradiciju. Da, tradicionalno smo 12. Čvarak Fest po redu ove godine, ako da Bog, a da je manifestacija uspela, govori i to da znate da ste uspeli onog momenta kad počnu da vas kopiraju. Tako su počeli i u Sivcu, počeli su u Banatu, počeli su u Subotici da prave Čvarke Fest. U stvari pravi tradicionalni Čvarak Fest je nastao u Kaću 2010. godine. Tad je Kać kao varošica bezmalo sa 14.000 stanovnika imao veliki pritisak od građana da Turija koja je mnogo manja ima Kobasicijadu, da Rumenka koja je pored Novog Sada ima Pihtijadu, da Kačarevo koja je otprilike kao Kać ima Slaninijadu
i negde u tome svemu da ne bi napravili jadu, mi smo napravili Čvarak Fest. U stvari, zamišljeno je da Čvarak Fest jednog dana preraste u sajam mesarstva. Zašto kažem? Zato što je 80. godina u Kaću bilo pet mesara i ceo Novi Sad. Opa! Šta je ovo? Da naučimo Beograđane šta je krskavo pečenje iz kurune manguljan. Nije valjda. Izvinite, prekinuli smo vas u priči, ali morali smo da napravimo. Ne znam da ćemo da čuju gledaoci i slušaci. Krc! Čuje se, to je to krckavo pečenje. To moj otac je pravio i Miroslava Danić su pravili tu prostu furunu, peć. I to se radi na tradični način. Izvučuje se žar napolje, na čistoj temperaturi, naražnju se u turskoj peći peče. Kad ste ga ispekli? Danas u 10 sati. I ovde specijalno... Evite ovako. Gde će, kome će biti servirano za neki praznik? Sutra je Trojica, je li tako? Duhovi, moja majka je rođena na Duhova, Dušanka Vajić. Čestite mi ovim povodom i rođendan i dan rođenja. 1952. rodila je sina junaka. E, vidite, pogledajte, ne mora se seći šta znači dobro pečeno prase. Evo, pogledajte, vidite ovo. Raspada se. Evo, vidite. Pozivamo da dođete danas dok još ima. Evo, vidite, pogledajte. Pa probamo, pa puklo da puklo. Ja mislim, šta ćemo da radimo? Pogledajte, znači to se... Seče se samo. Hoću. Samo? Boga mi. Oni su malo kobasica. Za medalju. Kulen u kati i kulen u cre. U štapu ili u veštačkom, ili u veštačkom crevu. Sam. Kulenova seka. Kulenova seka, samo što ne progovore. Tako je. Kaže, pričaju najukusije priče. A vi prvi put došli na festival. Da li je moguće? Srđan... Erak iz Kuzmina. Srđan Erak iz Kuzmina, tako je. Šta, zašto vam tako dugo vam je trebalo da se nakanite, da se prijeli? Da vam kažem iskreno, mi smo u suštini ovo počeli ovim da se bavimo, da prodajemo u stvari, na nagovor prijatelja mojih iz Beograda. To smo pravili samo za sebe. Kad su probali, oduševili su i onda su rekli kao, pa što ne uzmeš da napraviš malo veće objekte i praviš to da prodaju. I tako smo krenuli. I onda od nekih prijatelja iz Novog Sada sam dobio ideju. Kaže, odnesi svoje proizvode na sajam, one poljoprivrede u Novom Sadu i vidi gde si. I mi odnesemo, imamo kulen u štapu, kulen u kati, slanina i sremska kobasica. Odnesemo sva četiri proizvoda i dobijemo sve četiri zlatne medalje za kvalitet. Ne pričajte, prvo po muško. Prvo po muško. I to je jedino gde smo nosili proizvode naše, na ocenu. To je to. Koliko imate grla stoke, koliko imate svinja, farma? Kažem, farma je negde oko 400 svinja trenutno. S tim da mi to ne prerađujemo sve, nego prerađujemo deo. Ali to su sve svinje prve klase, one od nekih 110 do 130 kg. To je što kažu najskuplje meso, najkvalitetnije meso, ali i meso koje najviše kalira tokom sušenja. Koje rase u pitanju? Pa to su mešovite su rase. Baš gledamo najbolje kad je mešano. Kad su sve svinje mešane od više rasa. Zašto? Zato što neke rase su recimo dobre, ali imaju probleme sa zdravljem, pa što se tiče gajenja. Onda vi to ukrštate? Pa ne ukrštamo, nego mi u suštini u selu našem ili okolnim selima kupujemo praćiće i onda ih uhranjujemo i pravimo u stvari do te neke 110 do 130 kila idealne težine i onda prodajemo klanicama. I odlučili smo pre 3 godine da počnemo i ovako ovim da se bavimo. I dakle sad ćete krenuti, pretpostavljam, sledi, čini mi se, kulenijada, prva je u Erdeviku, sad početkom jula. Hoćete li se odvažiti da tamo izađete na Megdan? Pa nije, na crtu. Pa nije da izlazimo, nego da vam kažem, biramo gde ćemo ići. I to je lepa tradicija, upravo ste, ali ne idemo nešto uopšte po kulenijadama. Ovo smo izabrali namjerno zato što nam se sviđa ovdje pogled. Da, pogled, ambijent, sve i onda nam nije problem da budemo ovdje ceo dan. Šta biste da probate? Šta predlaže? Koje to je? Ovo?
Inače sam obećao da ću doći kod njega, a onda je dođe kod mene na vino. Gde vam je vinarija? Velika Drenova. Dolazim, evo i mi odmah. Obavezno. Mi imamo belu za smeh, a crveno za greh. Zlatan Savić mi upravo reče da lepu ženu i vinograd niko nije uspeo sačuva, ali vinarija Kalem je, boga mi, od 85. godine čuvao ovaj vinograd, a vi ste ga privatizovali posle 2000. Vinarija Kalem je privatizovana 2009. godine. Od 2015. godine je u proizvodnji, počeo sa proizvodnjom vina u ambalaži od 0,7. Do tada su bile u proizvodnji samo litarska vina. Kažite mi, to je selo Velika Drenova, znamo, poznato po mnogo čemu. Tu je selo gorelo, baba se češljala, rekao ste mi, poznato je po Dobrici Ćosiću, po Dragani Ćosić. Kakva su vina iz Velike Drenove tu na levoj obali Morave? Gde su vam vinogradi i koliko su veliki vaši zasadi vinove loze? Mi imamo oko 10 hektara pod zasadom vinove loze. Inače, to je Pomoravlje, Zapadna Morava, najopevanija pesma. Najopevanija reka. Na svetu. Inače, mi imamo belo vino za smeh, a crveno za greh. Dobro, crveno za greh. A imate li neki roze, recimo, za ovu vrućinu, za ovako vrele letnje dane? Šta je preporuka vinara dobri? Pa, za ove vrele dane preporučujemo hladan Sauvignon i našu Tamjaniku. A gde vrlo rado može da im pravi društvo i naše Chardonnay. A oni koji se dvome između belog i crvenog, može i naš roze. Recite nam još malo o vašoj tehnologiji proizvodnje vina. Po čemu su vaša vina jedinstvena? Šta im daje taj šmek, tu posebnost? Kakvi su uopšte klimatski uslovi i teroar tamo na levoj obali velike? Zapadne Morave nije velike. Vidite, što se tiče posebnosti naših vina, mi imamo vino od autohtone sorte Tamjanike i autohtona sorta Prokupci. Inače, to je podneblje gde zaista je Tamjanika najprisutnija u tom delu Srbije. I Prokupac. Mi imamo i u sklopu vinara imamo svoju destileriju. Imate i destileriju? Da, imamo jednu predivnu prepečenicu, što bi naši iz našeg kraja rekli dva puta mučenu. Koja je stara oko 10 godina i oni koji su je probali kažu da je maltene kao vinjak, za ne verovati. Nisu ni sumnjali da vi nemate i normalno rakiju s obzirom da ste u srcu srca Srbije, odnosno kako bi u epicentru. Pa to je sve u sklopu i Šupskog vinogorja, tako da zaista to je poznati kraj po proizvodnji alkoholnih i vina, normalno i sokova između. I sadnog materijala, to mi niste rekli, sadni materijal. Imamo nekoliko desetine hektara pod ružama i imamo sadnog materijala koji prodajemo i izvozimo u Rusiju i na zapadno tržište. Stari znanci sa Kobasicijada, raznoraznih slaninijada, Rumljani. Tako je, zanatska radnja, meso produkti iz Rume. Prezime? Mihajlović, porodice Mihajlović. Pa to je, da ne preskočimo, bračni par Mihajlović, mladi, vi sve ovo proizvodite, su ovo vaših proizvodi? Naravno, naši proizvodi, i to dugogodišnje su zastupljeni na tržištu, otac je začetnik te priče, evo mi hvala Bogu nastavljamo tu tradiciju, nadam se uspešno.
Ove godine nije bilo, nismo se mnogo družili, više smo se družili prethodne godine na Kobasici, ali sada najavljuju vruće leto i gde idete? Idete li u Erdevik? Pa obavezno, Erdevik, mislim da to ne treba niko da preskoči koja je iz ove branša, prosto i baš kao neki... Pa neku reklamu i promociju, ali kažem, sve te manifestacije ćemo ispoštovati. U principu nam je, i koliko nam je dosadilo bilo sve ono vrijeme, tako smo se sada i zaželeli. Pa bez obzira, da, idemo svuda. Tako da, jedva čekamo. A stvarno je bila ta godina 2020-a, već ili 19-a uoči? 2020-a je bila do marta, najbolja do ikada. To smo komentarisali, sećam se da su bile najbolje i najuspešnije manifestacije, najbolje posjećene i onda se odjednom desio prekid filma. Evo, šta je ponos na vašem štandu, da kažemo koji proizvod je ovako kralj? Tezge? Pa od čega krenuti? Sve je dobro, u suštini sve je dobro, trudimo se. Sve to radi se, kažem, na zanatski način, aj tradicionalni, stari, ali ajde da izdvojimo, pošto smo Sremci, naš kulen, sremski. U Kati? Naravno, u Kati. Sremska kobasica. Je ovenčan nekim priznanjima? Pa jeste, dosta smo priznanja imali, iskreno da budu, jer zastupljeni smo na tržištu, ne znam nijako koliko, decenijski, kažem. Otac je opet to počeo, nekih 40 godina smo na našem tržištu. Na koji način plasirate robu, gde se mogu kupiti vaše proizvodi? Pa dosta ovako prodajemo, glavno mi, kroz neke naše maloprodajne objekte ili neki način prodajemo te pokretne prikolice, tu idemo svuda po cijeloj Srbiji i kažem dosta snabdevamo beogradskih prodavnica tih domaćih proizvoda. Eto sad nešto, neke imamo akcije u Lidlu, tako da... Ima vas i u Lidlu, pa da bi svaka čast. Na vreme kada su zastupljeni ti domaći proizvodi, tako da... Evo da proveri. Da, imali su tu neku akciju Mali zanati, Velika strast, pa su nas tu eto, prepoznali kvalitet naš, izdvojili, pa eto, dakle, neka tri proizvoda naša, sremska, kulen i šta smo imali domaću kobasicu. I boga mi vidim, imate i konjsko meso. Jeste, i to je ovako zanimljivo, dosta je traženo, popularno, nisu neke velike količine, ali u principu uvek imamo... Da proverimo sa komšinicom, komšinica Vragolanka, lepa je kosan, koje se vino najbolje slaže, nemojte da bežite iz kadra, slobodno ostanite. Koje se vino najbolje slaže uz ove jake kobasice i kulen? Tu bih izdvojila, evo da vam pokažem i bocu, od vinarije Deurić, Aksijom. To je naša divna kupaža, probu s Merlo Marcelan i Petit Verdot. Tako da mislim da je to idealan meč, eto tako da kažem. Tradicija vinarije Deurić nije baš preterano duga ili grešim? Nije duga, ne grešite, da kažemo 2014. smo na tržištu, ali... Lepo su ljudi, konzumenti vina prihvatili naše proizvode. Već ste formirali ime i prepoznaju se vaše vina na tržištu i zna se za Deurić vinariju. Tako je. Gde je smeštena? Mala Remeta, blizu manastira, tako da dođite i budite naši gosti. Od svega pomalo bi najradije. Jel vam deluju privlačno ovi se kolači iz Vojke? Da su domaći, može jedan da se proba. Proba je besplatna. Veliki su. Odakle ste? Jeste Beograđani? Ja sam iz Beograda, živim u Švedskoj i sad sam u prolazu ovde. Kako vam se sviđa ovo dešavanje ovde u Beogradu na vodi? Ovo mi se sviđa, zato smo i došli. Juče smo stigli i da probamo. Šveđani imaju ovako nešto, oni imaju sigurno isto veliki izbor kolača i tradicionalnih stvari. Imaju ovako, oni rade po prodavnicama, kad su neki veliki praznici, pred vikend, i onda može uvek nešto da se proba i onda normalno da čovek kupi. Čim proba, u stvari vuče i kupovinu. Tačno, baš tako. Dobro. Znači, bit će kupovine. Izgleda, ste se odlučili za vanilicu? Vanilicu sam sa domaćom maši i domaći džem od kajsije. Dobro. A ovdje imate i ove... Breskvice. Breskvice. To se redko kad viđa na našem tržištu. One su vam sa orasima, čokoladom i domaćim džemom isto. Boga mi, ovdje ste stavili pored slatkiša i čvarke, pa to se sve lepo slaže jedno posle drugo. Jeste. Malo se ljudi osole pa se oslade. Da kažete...
Dobro vince i čvarke. Da, dobro vince i čvarci, a posle vanilice da se malo zasladi. Jeste. Ovde imate 250 dinara. E pa dobro, i cene su prihvatljive. Ka šta vi kažete? Cene? I ja sam kažem da su dobre cene. Prihvatljive nisu, nije skupo. Nije. U poređenju sa cenama u Švedskoj? Pa tamo je malo više. Mora se priznati. Flaša neke jesu, neke nisu. Šta je skuplje? Da li je meso, suhomesnati proizvodi? Da li su oni skuplji? Isto je. Suhomesnati, ovde su vina jeftinija nego tamo. Ali su bolja naša vina. Evo Svetlana Nikolin iz Vojke Majstorica, ovih sitnih kolača, a i boga mi ne samo sitnih, ovde ima malo i krupnih. Šta ste sve izdeli danas u svi štrudle? Pa da. Koje su završile bečke škole? Da, jeste. Štrudla je onako jedna od najprodavanijih, vanilice, šapice, salčići. To što ljudi ne mogu da kupe ovako po prodavnicama, nego ovo je to su... I mrzih da spremaju. Mrzih da spremaju, da. Ovo je to su tradicionalni kolači koji se rijetko kad gde viđaju sada, ali uglavnom vraćaju se, ljudi se sve više vraćaju starim kolačima. Aktualni budu novi neko vreme, ali stari se ipak zadržavaju i vraćaju se tome, da. Tu su i kuglofi, kuglofi su onako tradicionalni na zimskoj trpezi, a mogu i za leto, zašto da ne? Postoji, jel ste nekad učestvovali na festivalu kuglofa? Jesmo, bili smo u Novom Sadu, mi smo tad nismo sa kuglofima, smo bili sa našim kolačima, pa smo se pripojili sa njima. Ima li u Vojki nekih manifestacija? Pa nema, mi uglavnom najveća manifestacija u Staroj Pazovi je Gastro Srem. To nam je opština i tu baš imamo veliku posvećenost i baš je lepo organizovano. Kad se dešava? Pa to bude uglavnom krajem septembra. E pa onda se vidimo. Naravno, dođite pozvani. Evo fleka ovo, to može se mažiti. Nije rana, ali izbije fleka. Može. Na vodu kapilare. Može i pomoći će. A može se. Naravno. Koji proizvod vas je zainteresovao? Kako? Koji proizvod vas je zainteresovao? Mene sam došao, ja volio sam te vašare ili ovo da ih zovem, pošto oni ih zovu sajem. Festival. A ja to volim, uživam u to. I da razgovaram i da pitam, a nisam neki da ih volim da jede veli ovo, ali evo vidiš ova devojka mi dala na poklon ovo. E pa divno. Ne, i svaka čas. Dala mi na poklon, a kaže cena je 500 dinara. Pa kaže ona odlučuje to svaka čas. Svaka čast, devojko. Dobro, ovo je i promotivni festival, zašto da ne? Ne postoji nešto što je u promotivne svrhe? Lepo je to, ali retko danas ima to. Retko osoba. A šta ste to dobili na poklon? Evo da čujemo o čemu se radi. Koji je proizvod? To je gave z masti sa dodatkom nevena i hajdučke trave. Evo, to je fantastično. Od četiri vrste biljnih ulja. Između ostalog i ulje konoplje, izuzetno je dobro za uboj, udarce, za vene, za bilo kakve probleme sa kožom, za probleme sa kostima. Za artritis čini mi se? Artritis, sklerozu, arterioskalerozu, reumatske bolove, zaista ima širok spektar delovanja. Kažem ljudima, mažite gde god vas boli i to će vam zaista pomoći. Predstavite nam ovde još šta je tu na tezgi. Ono što želim da izdvojim iz ponude, a ono što je prvi moj proizvod koji sam izbacila javno je snežin sirup od 6 biljaka. To je 6 lekovitih biljaka, sve su božije biljke, izuzetno jake, ovo je koncentrat. Ako pijete jednu kašiku dnevno, nećete se prehladiti. Ako prehlada ipak počne da vas hvata,
pojačat ćete na 3 puta na dan i ozdraviti za 3 do 5 dana. Neki imunopreparat, je li tako? Upravo to. Ima izuzetan jak uticaj na imunitet. Koje su biljke unutra? Koji je sastav? Unutra su žalfija, kičica, bosiljak, lovor, majčina, dušica. Sam zaista bila stalno prehlađena i nisam mogla sebi drugačije da pomognem. Ono što se desilo dalje je da su ljudi iz okruženja probali, tražili i to se tako proširilo. Svi ostali proizvodi su proistekli iz ovoga. Dakle ste vi, odakle su ovi preparati? Ja sam iz Kadine Luke, nastupam ispred poljoprivrednog gazdinstva Živote Srećković, mog oca. Ja sam Snežana Srećković i također nastupam ispred poljoprivrednog gazdinstva Radoša Jovanovića iz Belenovice, koji je moj. Tezga, 2 proizvođača, boga mi, poprilična kilometraža između Župskog Aleksandrovca i Crepa je. Koliko je kilometara? Ja ne znam, mislim da ima jedno 300. A lepo se družite, Zorice, lepo se družite sa Dejanom? Apsolutno, od početka. Pa dobro, imate i slični, možda da kažemo, program, da u stvari i nije sličan program, ali sve u teglicama i u flašicama. Evo, recite nam šta vi proizvodite, šta je ponosa ove vaše. Tu je slatko, koliko vidimo, od belih trešanja, sezona trešanja u punom jeku. Tako je, kao i slatko od ruže. Aha. To je nešto što su naše bake pravile, od latica đulu ruže. To je nešto što nas je ponukalo da počnemo ovu našu proizvodnju, da neke naše mirise i ukuse detinjstva vratimo ovim novim generacijama. Tako smo krenuli, to smo spakovali u teglice i onda su ostali proizvodi došli sami po sebi, sirupi, džemovi, i onda smo proširili se i na slani program, koga sad nažalost nemamo toliko jer je rasprodat. Mi pravimo male količine, mali smo proizvođači. Ali ruža rumena je svemu kriva. Pa, tako je. Evo da kažemo, Dene, a vi se bavite bundevom, imate, uopšte gajite bundevu na koliko ari hektara, koja je vaša proizvodnja bundeva? Mi se bavimo uzgojem bundeve na preko 2 hektara, već 5-6 godina. Tu su razne vrste, ali dominira muskatna ili tamburica, kako je narod najviše zna. Imamo špagetu bundevu, hokejdo bundevu, imamo još i patišon bundevu i razne vrste ukrasnih. Jedne godine smo imali 13 sorti, tako da. Nastupate na festivalu Ludaje u Kikindi? Pa za sad ne, nekako termin je berbe. Danima Ludaje. Da, Danima Ludaje. Bili smo jednom kao gosti, 2 puta, ali nikako nismo izlagali. Nešto je termin, gusti je raspored berba bundeve, prerada i onda sve to se skupi. Jel možete da konkurišete? Imate li neku veliku bundevu da uđete u konkurenciju za najveću bundevu? Koja vam je najteža? Nije, mi smo imali do 50 kg domaću. Samo? Da, sam. Banatsku belu. Probali smo tu Atlantic Gigant, ali nešto nije baš uspela. Stigla je do nekih možda 100 kg. Nije za takmičenje. Ali, znači, ponos vaše tezgice, da kažemo, koji proizvod? Pa je ovako, jedan od najprodavanijih je namaz od bundeve bez šećera. Čega je toliko zdrava? Ona je za dijabetičare, što kažete, ako nema šećera. Ako nema šećera, nema dodatih zaslađivača, aspartama, stevije, bez konzervansa, samo pasterizovano. Jednostavno, nešto što je najzdravije moguće zapakovano u ovoj teglici. Sveži proizvodi, naša bundeva, jabuka, cimet, džumbir. Ništa zdravije. Se maže na leba, što bi rekli? Pa to je jedno od primene tako. A može i bez leba? Može i bez, može na palačinku, može pita od nje da se napravi, da bude kao nadev za pitu, za razne kolače, granice nema. Samo naša mašta je granica, nebo je granica.